Ja ću stati. Prošlo bez problema. E, bilo dobro veće. Dobro veće. Evo vidimo, došla si na prvi rođendan. Tako je. Kako je osjećaj? Evo, tvoj dete napunilo prošle godine 18. Ne, ove godine, da. Tako je, tako. I evo, dolazi smo prvi rođendan. To pa, vraća u neka sećanja. Pa vraća, naravno, u neka sećanja, obzirom da ja nisam imala prilike da slavim svom detetu prvi rođendan iz mnogih nekih drugih razloga, ali to je jedna od najvećih radosti. Ja stvarno i Damiru i Nadici želim puno sreće i radosti ove večeri. I naravno smo došli da to pozdravimo zajedno sa njima. Jedna princezica slavi prvi rođendan, a nadam se da će ovaj mali princ isto iduće godine slaviti u ovo vreme, pa ćemo biti također gosti. Kada vidiš ovako malu decu, da li poželiš da možda ponovo da postanem baka? Pa negde sam približnija da postanem baka nego da ja ovaj nešto tako malo ljulja. Mislim da sam ja negde već što se rađanja tiče završila svoje i da negde sad treba da čekam i očekujem te male, slatke prinčeve i princeze u ulozi bake, ali nadam se da to neće biti u skorije vreme, obzirom da je tek napunio 18 i da je čerka 21, mislim da ću se još malo načekati, ali svakako želim da budem mlada i lepa baka. Pa, sad nam muzičku pripremaš, malo si zatajala u tom smislu. I zatajala jesam, ali što se vas tiče, ja sam u studiju, radim, snimam, pa evo vidjet ćemo kada će biti to. Pa zvije pesma bila Bože daj, namenska. Tako je, i imaju dve, pa vidjet ćete onako, jedna će vas možda i šokirati. Zašto, pa zato što je negdje taj neki urbani fazon, deči ove generacije Z, deca su birala, tako je. Ko je radio? Pa i to vam neće otkriti. Ali bit će. Deca. Deca, upravo ovaj, ono čemu danas i večeras svedočimo tako. Pa mislim, oni će meni uvek biti deca. Za mene su uvek deca, ali svakako ta generacija koja raste uz tu muziku, oni su bili ti koji su mi u stvari pogurali da to snimim i otpevam. Tako da evo, radit ćemo ispod za tu pesmu. Čekam možda malo neko lepše vreme, sad je nekako hladno. Ali imamo dobru ideju za spot, imamo sve onako lepo izbavljeno. Bilja se vraća u puno sjaju. Pa mislim u puno sjaju. Bići narodnjak, mislim, dve pesme spremim, tako da... Da se više isplati, ovo imala si namensku koja je jako dobro prošla. Da li se više isplate pesme za kvince ili te namenske pesme? E, ali vidite, mislim, šta se više isplati. Daleko sam ja od toga da kalkulišem šta se više isplati, jer ja ih snimam prosto da... Eto, svojoj publici pružim nešto novo, da možda pridobijem i neku novu publiku, obzirom da imam u kući nekog tih godina, pa da negdje čuju za to ime, da saznaju ko je Bilja i da zavole nešto to što ja stvaram i radim. Eto, prosto, ali ja sam narodnjak u duši i to ću da negujem za ovaj. Pa ja sam fanica od ove nove generacije, ko ti je zavolio? I moram da vam priznam da ima dosta. Breskica mi je baš simpatična, ona je nekako baš urbana. Ona je i narodnjak, ona je sve. Nekako ona mi je baš simpatična. Sanja Savić pravi uskoro koncert, da li te pozvala? Pozivnicu nisam dobila, ali vrlo rado volim da posetim koncerte dragih kolega, tako da... Da li očekuješ pozivnicu? Pa volela bi da je dobijem, ako Tanja mi ovog puta evo gledaš... Evo poruka za nju. Evo poruka za tebe, molim te, pošalje neke pozivnice za godinu. Hvala. Hvala.